Hello! Dobrodošli ljudi, još jedan klip, ja sam Luka Full i evo nas nazad posle nekih 2 nedelje. Nisam snimao zato što sam bio bolestan neko vreme i nije virus onaj, nego sam bio samo prehlađen i bukvalno nisam snimao nekih 3-4 dana, teo sam bukvalno da se odmorim, mislim više od 3-4 dana. Ali nastavljamo, trenutno se nalazimo kod naše kućice, gde su kornjače naše i ko ne zna, Mili i Mali trenutno spavaju. Ko nije znao, Mili i Mali su pre nekih mjesec dana krenuli u hibernaciju, zakopali su se ispod zemlje, bukvalno. Ovdje dole, ispod ovog lišća ima zemlja, ispod te zemlje su Mili i Mali koji trenutno spavaju. I danas ćemo da im napravimo ko neki mali šator, da ne bi sneg padao direktno na njihovu kućicu, da im ne bude hladno. I zato ljudi, ako želite nastavak ovakvih klipova, obavezno bacite like i sabujte se na kanal ako niste sabani i obavezno me zapratite na Instagramu i TikToku. Znam, još uvijek mi strašno što imam TikTok. E sad, kako sam ja ovo zamislio? Ovo je malo čudno, imam ove daske ovdje koje ja mislim da ću staviti čisto samo ovako ovdje, da ih zabodem nekako u zemlju i stavit ću bukvalno samo najlon preko ovoga da ide onako pod uglom na dole. I da, to ćemo danas raditi, ne znam tačno ja sam stao pošto sam otišao da vidim komšinica ima novog psa malog, onu virslicu kako se zove, Jazovičar, da, Jazovičar, presladak mali heru, bacit ću ovdje snimak ako sam neki uspio da snimim. Ali aj mi da krenemo ovo da napravimo. Pošto ove daske su mnogo ravne, ja moram napravim ovdje ko neku oštricu, bukvalno ko da ide nekako špic, da ih mogu u zemlju da ih ubacim i za to će mi trebati ova alatka. Sad ja nisam stolar niti imam neki dobar alat, a ja mislim da ću moći da napravim ovo da bude ok. Nice. Špic. Ne treba ovo bude perfektno, ovo samo treba da radi. Ha, još jedan špic. Nice. Ja mislim će ovo biti ok. Sad samo moram malo prokopam u zemlju da bi ovo bukvalno zakopao unutra. Sam ja u kadru, ja nemam pojma više, brate. Snimam ovo sam sa stativom i još sam slep na daljinu pa ne vidim nikad dobro ekran. Sad ovdje nam treba samo mala rupa da bi mogli, kako se zove, da stavimo lepo da se zabode u zemlju ovi stubići što smo napravili i ne smem puno jako da udaram da ne bi probudio kornjače. Mislim, njih ni bomba ne bi probudila, ali za svaki slučaj. Jedna rupa, nice. Druga rupa, very nice. Ovo ovdje da stavimo. A zašto ja ne bi uzeo čekić? Sad kad ga zunem jednom, to je to. Very nice. Sad ovu zemlju samo da, brate, zemlja tvrda ko kamen. To sam kaže sad ovu zemlju da razbijem i da stavim u ovu rupu ovdje. Ok, ovo sad bi trebalo da je dobro, brate, ovo je tvrdo i ovo je dobro, ovo će drži, mora samo malo se zemlja stvrdne i bit će top. I sad treba samo stavimo šator. Imamo ovo čudo, što bi trebalo bude dovoljno dobro i debelo da se brani od snega i od gluposti. Sad ćemo ovo morati nekako da stavimo na kućicu. Iako ovo izgleda da bukvalno samo iz stopa, iz mesta, bukvalno ovo sve radim, a to je zato što radim iz stopa, iz mesta, pošto bukvalno nemam pojma kako ovo da uradim, pa bukvalno samo idem okolo i gledam kako će ovo da ispadne, brate. Ja se nadam da će ovo biti dobro, brate, i povredio sam se, katastrofa, znači čekić, opasno oružje. E sad, ovo mi je možda malo preveliko. Ej, gde ćeš, stani. Nije loše. Nije toliko loše koliko sam očekivao, samo još moram da nekako zategnem sve, da ne bi odletela ovaj najlon, šta god daje, ovo zeleno čudo, šator njihov, tako ćemo zvati, ovo je njihov trenutno šator. Sada sam provalio da sam bukvalno trebao možda da obučem patike za rad, pošto pazite ovo, brate, bukvalno sam obukao jedine zimske patike koje imam i trenutno radim u njima i ceo sam blatjam i najbolje stvar što nisam uzeo radnu odeću, nego sam bio nešto radio i onda se vratio i rekao sam, treba snimim klip i nisam ni presmukao ni ništa. Imam ciglu, mislim da će ovo da pomogne. Još jedna cigla. Sljedeća stvar, ovaj ovdje deo, ovaj ovdje treba se utegne. E sada, imao sam ideju sa konopcem nešto da probam. Samo moram napraviti ovako ovdje negdje rupu. Stavio sam konopac na ovaj ekser i sad ću bukvalno samo da prođem ovdje. Da ovako i sad tako, pog, radi, brate. Sad samo zategnem ovo ovdje. Pukao mi konopac. Jer me neko zeza. Ne može baš sve da ide po planu, da ide sve po planu, onda ne bi bio ovo Luka Full klip. Ok, šator je donekle gotov i sad ovo je ovdje sve zavezano, još jedna cigla
stavljena, drži sve ovo. I sad ovdje kad pada sneg ima bukvalno napada ovdje, ja samo mogu ga sklonim, neće pada nikako kako se zove ovdje dole. Možda ne izgleda kao neki pravi šator, ali vrši funkciju. Ipak su ovo životinje koje uopšte nemaju toplu krv, bukvalno mogu bez ovoga svega da prežive, nego sam ih ja malo razmazio, pa ajde da im napravim i šator, brate. Al patik, lele, vidi ovo, brate, ko da sam u svinjac neki ušao, a ne u dvorištu da sam bio svom. Znaš što mi uvijek zaključaš nakon? Šalim se. Jedna stvar urađena, druga stvar što sam želao da uradim u ovom klipu. Naručio sam ove ovdje sjelice, vidite ove ovdje, ne znam da li se vidi skroz, ali piše ko LED, RGB, gaming sjelice, uglavnom ovo su gaming sjelice. Šta misli pod gaming sjelice? Pa sad ćete vidjeti. Ovo je normalna soba, ovo je normalno osvjetljenje u moje sobi, ali kad stavimo gaming sjelicu, ovo je osvjetljenje sa gaming sjelicom. Sad imamo RGB sobu, brate, koja menja boje. Koliko je ovo dobro. Bukvalno sam kupio ove sjelice zbog TikToka. Šali se, nije zbog TikToka, nego sam htio da ih koristim kao pozadinsko svetlo, da ulepšam pozadinu u klipovima i isto za fotografije mogu da ih koristim, pošto ko hobi mi je fotografisanje i to. Ali ovo može bude mnogo dobra fora za bilo šta, pošto sam vidio dosta TikTokova gdje bukvalno ljudi stavljaju ove RGB sjelice na najgluplja mesta. U frižider, brate, na primjer, u šporet stave ovu RGB sjelicu. Palo mi na pamet gdje mogu da je stavim. Još jedno glupo mjesto što mi je palo na pamet gdje da stavim ovu sjelicu i u kupatilu. Ja sam trenutno u kupatilu, imam ovo gore obično svetlo što trenutno sija i ja ću da ga zamenim sa ovim svetlom. Mrk! Hello! Samo da ne poginem, brate. Vrelo je. Bila je upaljena 2 minuta, me neko zeza i vrela je. Što više kupatilu? Ja, dobro. Stvarno ljudi. Imamo disko kupatilo sada. Stvarno, strava. Kad bi samo bilo da može da ima i obično belo svetlo, to bi bilo super. Pa ovo je ko belo, ovo je više onako ko estetika. Da. Da bude ko lepo. I sad ljudi kad uđete u moje kupatilo, vidjet ćete da je gaming kupatilo. Da bukvalno imamo svetlo koje menja boje. Znači ovdje vi pišate u RGB bojama. Gaming kupatilo, gaming kupatilo, gaming kupatilo. Čak se razmišljam i da ostavim ovako da bude par dana, čisto da vidim kako će ljudi da reaguju na ovo. Okej, uspjeli smo. Život je uspeh. Imamo RGB kupatilo. Mislim, gaming kupatilo mi imamo. Ok ljudi, ja bukvalno nemam pojma kako će ovo da izgleda, pošto sam bukvalno snimio ovo samo bez plana. Htio sam samo nešto da snimim, ko trebao sam da uradim to sa kornjače i dobio sam ova svetla i htio sam čisto samo vam pokažem to, ono, neki tip vloga, ne znam ni ja. Ja bukvalno ove moje klipove nekad snimim tako što ne znam ni ja šta će biti. Pa zato ako vam se svidio ovaj vlog, ljudi, ako želite možda još ovako random klipova, obavezno bacite like na ovaj klip i sabujte se na kanal ako niste sabani. Zapratite me na TikToku, brate, ja ne znam, to meni zvuči još uvijek čudno. I na Instagramu naravno me zapratite. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip do kraja, ljudi, i vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozić vozić!